U osnovnoj školi Ivo Lola Ribar u Rumi nakon 1. maja upotreba mobilnih telefona više neće biti moguća kao pre. Prema novom pravilniku škole, deca će moći da donesu telefone sa sobom, ali ih neće koristiti za vreme trajanja nastave. U ovaj pravilnik uvedeni su i smartići sa tići. Mislim da je to i tekako dobro za nas, zato što mnogi učenici nemaju pažnju na času iz tih razloga što su nam dopušteni telefoni. Mnogo učenika je na telefonu u toku časa i mnogo učenika zloupotrebljava upotrebu telefona da bi prepisivali. Po mom mišljenju trebalo bi da se ne koriste za vreme časova, a na odmoru kako god ko hoće. Ali isto mislim da su se deca previše digitalizovala. Psihološkinja Mina Opačić ističe da prekomerna upotreba mobilnih telefona kod dece negativno utiče na kognitivni razvoj, bez obzira na to gde deca previše vremena provode na telefonu, kod kuće ili u školi. Kada kažemo da prekomerna upotreba mobilnih telefona može da negativno utiče na kognitivni razvoj, tu naravno mislimo na sve kognitivne procese, na mišljenje, pamćenje, opažanje, učenje. Svesni smo toga da se sadržajni internet tu smenjuje velikom brzinom, a pošto je dečiji mozak u razvoju, ne može da isprati tu brzinu smenjivanja i tom brzinom da obradi sve te informacije. U osnovnoj školi Dušan Jerković u Rumi je početkom drugog polugodišta tekuće školske godine počeo da se primenjuje prošireni pravilnik o ponašanju, čija ideja nije da se deci u potpunosti zabrani korišćenje mobilnih uređaja, već da se predupredi njihova zloupotreba na času. Nakon sastanaka učeničkog parlamenta, saveta roditelja, pravilnik je usvojen na školskom odboru. Mi smo proširili naš pravilnik o ponašanju u osnovnoj školi Dušan Jerković, time što smo to pravilo negde dopunili o korišćenju mobilnih telefona. Mi nismo zabranili deci upotrebu mobilnih telefona, samo da se razumemo. Znači, mi smo samo hteli ovim da predupredimo zloupotrebu mobilnih telefona na časovima, a i na odmorima. Zapravo, kada smo shvatili i kada smo došli u situaciju da nam se žale na pojedine učenike i kada je to trebalo da bude kažnjavanje zbog zloupotrebe mobilnog telefona, tada smo uveli ovo pravilo da nam učenici ne budu kažnjeni zbog zloupotrebe telefona. Iskustva onih škola u Rumi koja su uvele režim bez mobilnih telefona u nastavi za sada su pozitivna.